Istorija vatre duga je koliko i priča o ljudskom rodu. Savremeni čovjek ima svoju istoriju u kojoj se vatra prožima sa umetnošću. Danas, naravno, kao takva više se ne koristi, sem u neke, ajde kažemo, dekorativne ili obredne svrhe, a kao takva, opet u jednom urbanom okruženju, ona predstavlja jedno zadovoljstvo, jer to je ipak živa vatra, stvarno živa vatra. Aleksandar Petrović diplomirao je unutrašnju arhitekturu i dizajn na Fakultetu primijenjenih umjetnosti. Njegov rad primijetili smo na majskoj izložbi. Pre nego se oprobao u dizajnu malih i velikih kamina, kao i u radu vodenih zidova i fontana, radio je u Simpu. Voda i vatra, raj i pakao. Da li je reč o suprotnosti ili o jedinstvu? Ne bih rekao da je to sukobljanje, naprotiv. Mislim da je to harmonija. Znači, i dobro i loše je vrsta harmonije. Znači, i to što je vrelo i što je hladno. Ako je samo vrelo, ne valja. Ako je samo hladno, ne valja. Znači, ta neka ravnoteža, šta bi bilo kad niko ne bi umirao? Da, neko to može da zamisli. Jako je loše i ružno, ovo što sam rekao, možda. Umirati nije lepa stvar, ali rađati jeste. Jedno bez drugog je nemoguće. Tako i voda i vatra su, po meni, harmonije. Kamini Aleksandra Petrovića dekorativni elementi su u enterijeru. Ekološki su. Kao gorivo koristi se etil alkohol, a drvo je keramičko i ne gori. Pitanje bezbednosti ovih kamina neizbežno je. Etil alkohol kao takav nije eksplozivan. Sam po sebi. On može da bukne, može da gori, treba mu dosta vremena da zapali nešto, jer on prvo sagoreva sam sebe. Onog momenta kada izgubi vazduh, a to znači, to generalno ljudi verovatno i ne znaju, a bilo koja vatra kad se gasi, najbolje je gasiti sa vlažnom krpom. Aleksandar dizajnira čitave kamine, ali i samo gorionike. Njegov rad je dekorativan i ekološki, ali nećete verovati, sve zajedno radi. Kamini greju.